Ćao ljudi, veliki pozdrav za vas. Danas idemo u moju prvu kupovinu ili ti moj prvi haul. Danas kupujemo sve što nam je potrebno za kuću, znači hemiju, kozmetiku, prehranu, hranicu za bebu, kupujemo ono što ja jedem na ishrani. Generalno kupujemo jako puno toga zato što sam ja ostala na onim najmanjim mogućim zalihama u kući. Većinski nemam ništa jer dugo nisam bila na nabavku, spremala sam se za ovaj klip. Tako da idemo da obiđemo DM, idemo da obiđemo jednu moju omiljenu radnju. Idemo da kupujemo, ja baš volim da kupujem i uživam u tome. Nadam se da će vas svidjeti i da će biti zanimljivo. Krenut ćemo, idemo s taksijem i idemo u pratnji jedne moje drugarice. Upravo smo stigli ispred DM-a. Moja drugarica Tina ima malih problema sa maskom, ja masku tek treba da stavim. Najviše volim taj deo kada se džabe šminka, jer će maska sve da mi skine. Imamo ograničen budžet, reći ćemo vam na kraju koji je bio, tako da moramo da se snađemo sa novcem koji imamo. Ajmo da kupujemo. Trebaju kolica ili korpa? Šta mislite? Kolica. Znači velika kupovina. Velika, velika kolica. Nalazimo se ispred mog omiljenog dela ove radnje, gde se nalazi hrana i ishrana, ali i one moje omiljene papirske čokoladice. Uzet ću nekoliko barbels, PHD i još neke, imat ćete priliku da vidite koje. Čokoladice od karamele i kikiriki putera, nadam se da me prepoznate sa ovom maskicom. Idemo dalje. Obišli smo i deo sa biohranom ili ti sa organskom hranom. Ovdje ima svašta nešto se kupi, vi ćete vidjeti šta smo mi kupili. Završili, ne da smo prešli budžet, nego smo unakazili budžet, ali kupili smo svašta lepo i sigurno će vam biti zanimljivo da gledate. Idemo da nastavimo kupovinu dalje. Ćao ljudi, mi se trenutno nalazimo u Univer Expertu i krenuli smo sa našom kupovinom. Već smo uzeli voće, imate priliku da vidite što smo uzeli. Sad smo došli do dela za dete i krenuli smo da kupujemo namirnice. Imat ćete priliku da vidite šta ćemo sada kupiti. Oh,
da otvaramo kesi i da vidite šta smo mi kao sve kupili. Aj, evo nam ga i pomagač. Da. Ajmo, Tina, upadaj. Prvo ćemo krenuti sa proizvodima iz Dema. Ja sam sve proizvode izvadila da vas ne bi previše zadržavala i sad ću vam predstaviti sve to što smo kupili. Za početak ću spustiti ovaj ring da vi imate blagi uvid u sve to. Tu ima i kozmetike i hranice i bukvalno svega, ali hranice za bebu, jednu malo poklončicu za moju Magdalenu, pošto ona obožava jednoroge. I čekajte samo sekund. I svačega. Svega pomalo. Evo me. Ovako, što se tiče hranice za bebu, za početak smo kupili osnovno ono Aptamil, to jest dohranu. Ja jako volim Demovu dohranu Baby Love, ali nju su prestale da uvoze pre nekih mjesec, dva, tri. Nisam imala nju, kad sam se porodila nisam bila u prilici da je kupim, koristila sam za moju Magdalenu, posle toga sam krenula na Aptamil. I nažalost moram da koristim ovaj Aptamil AR, ali dobro se pokazao. Uzeli smo frutolino. Lako se vrlo pravi sa vodom, sjajan je, samo ga umutite, sipate toplu vodu u činiju i to je to. Sipate ovo, umutite i odmah date bebi da jede. Uzeli smo što se tiče bebe, kad imate malu bebu, uvek su vam potrebne maramice. Znači, ja uvek imam tone maramica na stolu. Uzela sam ove. U meni imaju jako slatko pakovanje i ovo je DM Market, ja sam mislila da su Zeva, ali nisu Zeva. I uzeli smo ove male za Magdalenicu. Ona voli da nosi maramice u školu. Što se tiče maramica, od kad smo našli ove ovako lepe i ukrasne, počela je stalno da duva nos, to mi se ne dopada. Ali ajde, neka je dete pa dete, to je njoj zanimljivo. E, što se tiče kašica, uzeli smo ovako ove obične Baby Love od jabuke i jabuke i kajsije. Mislim da su za 5 mjeseci, moje bebe ima 5 mjeseci, ali uzeli smo i neke za 6, ovo je voće i žitarice. Isto samo što je ova kašica bio, ja do sada nisam provalila, mada i na ovoj piše da je bio, ne znam točno koja je razlika. Obe su Baby Love bio kašice. I uzeli smo nešto od Hipa. Omiljena kašica moje bebe je ova noćna kašica, znači nju može da jede i po danu i uveć, ona je dobro zato što date ovo bebi pre kupanja, posle kupanja date bebi dohranu i teorije nema da će vam se beba probuditi gladno u toku noći. Uzeli smo u jabuku i bananu i voće i žitarice, marelice u jabuci sa zobi. Znači u meni bebi ima 5 mjeseci, ali ja njemu kombinujem kašice 5 i 6. Što se tiče kozmetike, to je ovo nije kozmetika, ovo je hemija koja će se koristiti kad imate malu bebu. Ja njegove flašice ne perem u sudomašini, to je jedino što ne perem u mašini jer generalno sve trpam. Što se tiče sudomašine, za nju koristim ove Denk Meat, kako se ovo zove, nisu pilule, kapsule za mašinu. A za bebinu flašice koristim ove Frosh Baby, znači ovo je odlična, pogledajte. Frosh Baby, to vam je zamjena za Fairy, odličan deterđent, niti je previše jak, niti ostavlja trag, niti miris, niti bilo šta, dobar je za bebe. I što se tiče osjetljive kože bebe, ne koristim više Lenor, nego Frosh omekšivač ili onaj Lenor Baby, Chico Baby, pardon. To je to što se tiče te kozmetikice za bebu. Uzela sam također Pampers vlažna maramica, tome ne moram ništa pričam. E sad ćemo preći na nešto drugo. Što se tiče moje Magdalenice, ona je luda za jednorazima, znači što se tiče jednoraga, želi baš apsolutno sve da ima sa jednorazima i šta god da vidi, uvijek me smara da je kupim i kupim i kupim i uopće nema osjećaja, ali ja sam na nju slaba. Ovo sam pronašla u Demu, u Demu mi se dopada što, pogledajte, što ima mnogo stvari za male devojčice, generalno manje više, to su mami pare i ne trebam baš uvijek sve kupovati, ali po meni je dete jednom dete i onda mu ja pružam. Ovdje imamo lak za nokte i sjaj za usta. I nije bilo skupo, košulo je negdje oko 500 dinara i ima ovaj mali privezak. Što se mene tiče, po 150 dinara vam ispade jedan proizvod, tako da mislim da je veoma pristupačno. Uzela sam, e sad, što se tiče kozmetike za mene, meni je baba donosila nekada davno iz Nemačke ovo Fenhel mleko za telo. Uzet ću ponovo da ga isprobam, ne znam da li je isto kvaliteta kao i za Nemačku, pošto znam da je tamo prva klasa, a da kod nas ne stiže baš prva, ali nadam se da jeste. Neću da se uđem pre nego što sam probala. I uzela sam ove Balea Berries
i balea istog gel za tuširanje od ananasa i lubenica. Oni super, zaista su onako veoma su povoljni. Jedan gel košta, ne znam, 120 dinara i 1 euro. Mislim da ne postoji gel za te pare koji može da se kupi, a koji je tako dobro, to kvaliteta. Uzeli smo ovu Blanks pastu za zube. Ovo je kao ona moja pasta koju ja stalno koristim, koja sija, ali ovo ću pokloniti drugarici zato što sam pogrešila. Ovo je sa karbonom i ne bi baš da isprobala, imam još malo ono moje paste, pa ću otići kupiti sebi novu. Kupila sam Dove dezodorans, ovo mi se mnogo pokazao, Nivea dezodorans ja nikako ne volim, ali ovaj daj Dove od krastaca mi je baš sjajan. I što se tiče toaleta, uzela sam ovu savršenu sveću sa mirisom jabuke cimeta. Ja volim ujutru kad ustanem, generalno ja sam jako veliki hedonista i volim da upalim onako sveću da mi sve to lepo miriše dok se ja kupam, spremam i uživam u tome. Prelepo, znači zaista prelepo miriše, mnogo jak miris, ja volim malo jači miris i košta negde oko 700-800 dinara, tako da nije ni to previše skupo. Može traje sigurno ako je palite svakodnevno jedno 7-8 dana jer je zaista jako velika. Što se tiče hrane, što smo kupili u demo? Kupila sam, izvinite da ne zaboravim, i ovaj sunđerčić za šminku. Moj se nekako, nisam ga osušila, zatvorila sam ga i počeo jako neprijatno da miriše, onda sam morala da kupim novi. Oni sam bacila u smeće. Što se tiče hrane u demo, hrana u demo nije ni malo povoljna. Da se mi ne lažemo, jeste bio, jeste zdrava, pa sad koliko ste skloni tome da kupujete sebi bio hranu i zdravu hranu. Generalno manje više, ja mislim da je sva hrana kod nas bio, ali ajde, jednostavno ja ove proizvode volim pa sam kupila. Kupila sam Maggi, moja obožava, ovaj dupli keks punjen sa kakao filom. Košta nekde oko 350 dinara, jeste malo skuplji, ali zaista vredi, zaista je ukusan. Za doručak sam uzela ono što ja jedem za doručak, to sam pokazala, kombinacija sa jogurtom, ove ovsene pahuljice i bademe. To su bio bademi, generalno ono što sam provaljala jeste da su malo krupniji nego obični bademi, onako su malo veći. Što se tiče pahuljica, moja Maggi voli ove ovsene kaše sa čokoladom. One su, kada smo mi devojke u pitanju, jako slatke i pune šećera, tako da vama baš ih i ne preporučuje. Ali za dete, dete ako voli neka jete. Ja dete svoje ne ograničavam i učem. Uzela sam bombone. Pre nego što mi se vrati dečko, ja ću pojesti ovu da mi bude sve sladak i da možemo lepo da se ljubimo. A ovo kada hoće se svađati sa njim, uzela sam ovo od limuna da ga oljutim i naljutim. Znači, ako ste u ljubavi, jedite ove s pepermintom, a ako niste u ljubavi, onda jedite ove sa limunom da naljutite vašeg partnera još više. Jer ja kad se svađam, ja se zaista svađam, to ste imali priliku da vidite. I uzeli smo ono što ja najviše volim, to su proteinske čokoladice. Uzeli smo ove DM-ove Smartness. Uzela sam tri ove PHD od karamele od čokolade, ko to voli. Zaista DM ima najbolju ponudu tih proteinskih čokoladica, išla sam gomile tih protein shopova, ali sve ono što vidim kod njih nije za žene jer je jako puno masti, kalorije i svega. I uzela sam ove Barbells, bila sam uzela i tri bele, dobre su, sjajne su, pojeli smo ih i ostali smo bez njih. Što se tiče DM-a, to bi bilo to. Iskreno nismo uopće jeftino prošli u kupovini, ali kupili smo svašta. Sad ćemo preći na hranu iz univera. E, pa ajmo da nastavimo. Što se tiče moje kući se jede jako puno voća i ja sam tip osobe koji gleda sve to voće ako može da pronađe. Kako da vam objasnim, ja sam jako praktična. Pokušam da nađem voće koje je već oljušteno, sređeno i spremno za upotrebu. Faktički samo ih činiti u tanjer i to je to. I našla sam dosta toga u univeru, mogu vam pokazati. Uzela sam prvo ovaj Barnar koji je jako zdrav i dobar za krvnu sliku. I ono što je najbitnije, oljuštenje. Hvala ti Maggi, možeš napustiti kadar. Najbitnije oljuštenje. Isto tako sam pronašla, isto Barnar je marka. Komadići 100% svež ananas. Uzela sam dva pakovanja. Ananas jako volim, on je dobar za gubljenje kalorija i u sebi sadrži
neku substancu koja topi masti. Kako se zove tačno ta substanca, ja iskreno nemam pojma. Znači, kod nas je sve dijete sveže, našli smo ove prve jagode, koliko su slatke, to ćemo tek da vidimo i da probamo. To je za moju Megi. I kupila smo ono osnovno jabuke i banane. Jabuke svi vole i banane svi vole. To također mogu da daje moje djece. Ovo je moja mama, zato što to obožavam. Čekaj, ljubavi. Ići ćemo po nekom osnovnom redu. Ajmo, ako smo već voće uzeli, možemo i preći na povrće. Što se tiče povrće, nisam uzimala ništa specijalno. Sem ovih salata, ova je jedna kupu salata, ova je iceberg salata. Ali vam mogu pokazati jedno čudo koje sam pronašla. To kada sam vidjela, to sam se zaista oduševila, a to je, pogledajte. Šta je to, mama? Da li znate šta je to? To je krompir koji je već spreman za upotrebu. Iseckan, mladi krompirići spremljeni, bukvalno se stavio u tiganj, ispeku ili skuvaju i to je to. S ovim proizvodom sam se oduševila. Mama, možeš proslediti dalje. Jesi, sreće tvoje. Što se tiče krompirića, uz krompiriće najbolje ide belo meso. Belo meso jedem svaki dan i generalno meso kao meso jedem svaki dan. Meso je jako zdravo i ako ne jedete meso, vaše telo može da bude mlitavo i opušteno, makar sam ja tako upućena. Generalno jako je bitno jesti, jedem dosta piletine i teletine. To su neke dva moje omiljene vrste mesa, ali sada sam kupila samo belo. Malo pre sam imali priliku da vidite šta sam još uzela za, to je šta sam uzela iz dema za doručak, a sada sam uzela stvari za doručak koje jede moja Megica. Ovo su male viršice, polije, vidite kako su male i slatke, meni su jako lepi, ja mislim da su ove, u stvari nisu ove punjene sirom, mislila sam da jesu, pogrešila sam, uzela sam jaja, ja nekad jedem jaja za doručak, što se tiče jaja, ja jedem samo belanca, svi ostali jedu belance i žumance, zato što belance je puno belančevina i dobro je i nisko kalorično, toliko ja znam. Isto smo za doručak uzeli ove obroke, Nesquik mini. To je jako slatko za decu, deca vole, mlevenu plazmicu. I Mickey Mini. Šta je ovo Mickey Mini? Ovo sam prvi put kupila samo zato što mi se svidjelo pakovanje. Zove se Carbona i vidim da je puno vitamina D i kalcijuma i da je piše da je jako zdravo za decu. Znači ovo je neki dečiji doručak. I normalno deca vole da piju sokiće. Ove put nisam kupovala one male sokiće. Uzela sam ove Fruvita, 100% ceđeno voće. Znam da su jako zdravi, ukusni, dobri i kvalitetni. Ja sam ih pila pre nego što sam počela da idem na dijetu. Također sam ovaj sok od jabuke pila za vrijeme dojenja jer sok od jabuke pospešuje mlijeko. Mimo toga sam uzela sebi ono što ja pijem, to je Cola Zero. Uzela sam 3-4 kole i uzela sam 3-4 vode zbog toga što ja kolu i vodu naručujem da mi stigne kući i uzimam tipa cijele one gajbe. I onda ne moram idem stalno u kupovinu jer nama stalno dolaze gosti, stalno imamo tu neke prijatelje i kod nas piće ide u neograničenim količinama. Uzela sam, verovali vi ili ne, i malo slatkiša. Magdalena je odnala Kinder jaje, imali sam malo prilike da vidite da sam to uzela, ali to je svakako uvijek potrebno kad imate djecu, zato što djeca jede slatko, a jede i gosti, ja ne mogu da nateram gosti da idu na dijetu. Ali sam za sebe isto pronašla nešto wow i specijalno, ovo vam je High Life sladoled. High Life, Nikolija. Sladoled je niskokaloričan, sjajan je, ovaj ukus čokolade, ja sam želela da uzmem ukus od vanile, više volim ukus od vanile, mada je ova čokolada je sjajana, ima samo 99 kalorija po porciji, a porcija je tipa pola pakovanja. Tu uzimam generalno za uženu, pitala sam moju mamu kada sam ja bila na dijeti za vrijeme trudnoće, hoćeš samo ti da uzmeš bebi? Da li mogu to da uzmem za užinu i ona mi je rekla da mogu. Također sam uzela i ove marinirani kikiriki i dijet kikiriki. Mariniran je slan, dijet je baš dijet. Ne mislim da je neka velika razlika u kalorijama, ali mislim da je bitno da nije pečen. Hoćeš i ovaj? Ne. Ovaj je ukusniji. Samo da znate, ovo je mnogo lepšeg ukusa. Ona je dijetalan, pa nije. Koliko ovo ima? Ovaj vam ima na 30 grama 178 kalorija, a taj? 185, ali šta je razlika? Masti. Masti ima 14 grama. 15 grama idemo zaštićene masne kiseline 1,8. Pa ispod ga da je na kraju bolje ovaj marinirani od ovog dijet. Ajde, kako je šećer 1,3.
Kasnije ćemo raditi analizu. Ko što voli neka jede, šta smo još kupili. Kupili smo mlijeko, ja pijem dosta mlijeka, koristimo mlijeko 0,5 i mislim da je to to što smo kupili u radnji. Kupili smo generalno i kupili smo ovu Guaranu Zero. Ja pijem dosta mlijeka, kupili smo ovo mlijeko 0,5 i kupili smo ovu Guaranu Zero. Ja obožavam Guaranu i našla sam Guaranu koja je dijetalna. Megi mi opet upade u kader, ali ajde, nema veze. Generalno smo kupili manje i više dosta toga, kad se vadi iz kesa, meni to ne deluje toliko puno i mislim da je kod nas to malo više sve preplaćeno, ali ajde, napunili smo frižider. Ukoliko vam je bilo zanimljivo da me gledate, ja sam ova moja kravica, idem i uz majicu. Ukoliko vam je bilo zanimljivo da me gledate, i uz ovo, subscribeujte nas, zapratite, podelite i uživajte u našim klipovima.